da se podsjetimo teme propovedi. Ruševine. Šta je to u ruševinama? Šta je to uništeno, propašteno? Naš duhovni život. Kako smo započeli ove propovedi? Zapovešću koju Bog ponavlja dva puta. Dobro razmislite o svom načinu života. Ta reč razmislite je dosta zanimljiva. I znači duboko ući u svoju srž. Ne na neki mističan, već na jedan trezven i realan način. Ući u svoje srce, um, duh, dušu i pažljivim razmatranjem svih činjenica doneti su do svog pravog stanja. Razmislite o svom načinu života. Način života engleski prevodi o svojim putevima isto značenje. Kojim smo to putem krenuli, ka čemu to idemo i šta nam je cilj. Tu zapovest Bog ponavlja još dva puta u drugoj glavi, ali drugim rečima, znači ukupno četiri puta. Vidite, nama ljudima je potrebno ponavljati jednu te istu stvar iznova i iznova, da bi nam došlo do mozga. Ovoj se zapovesti mnogi nisu odazvali. I pored činjenice, ukoliko pitate bilo kog vernika, i pored činjenice da svaki vernik, ukoliko ga pitate, odgovorit će vam da želi biti poslušan njegovoj reči. I uglavnom je to tako dok ne dođe do praktične primjene. Tako i sa njegovom voljom. Voljni smo je izvršavati, ali samo dok ne remeti i dok ne ugrožava našu volju. Bog nije rekao razmislite, već dobro razmislite. Ne usput, ne površno. Nekoliko ćemo novca zaraditi i kupovinom gomilati stvari, verujući svetu da u tome leži sistem vrednosti, ne, već o svom duhovnom životu. Sve na ovom svetu je prolazno, duhovni život je večan i sasvim je logično da ćemo ulagati u nešto što ima večni značaj. I zar je to tako teško? Razmisliti o svom načinu života možemo i iz kreveta. To nije neka praktična zapovest koja zahteva napor i trud. Pa ipak mnogima jeste teško i naporno razmišljati o tome zašto. Pa zato što bi u tom slučaju, koliko su iskreni prema sebi, uvidjeli da sa njima nešto nije u redu i da nešto treba da se menja. Verujem i razumem da je stanje mnogih zastrašujuće, a to nije lako priznati, a kamoli gledati. Znate, najlakše je napraviti se lud, zanemariti realnost svog pravog stanja i ubeđivati sebe da je sve u redu. Niko lažnim ubeđenjem nije doprinio svom duhovnom rastu. Što je još gore, tu su ljudi koji će vas ubeđivati u istu laž, plaše se da vam kažu istinu da vas ne bi povredili. Tu su ljudi koji će vam govoriti ono što želite da čujete s ciljem da se osjećate dobro. Dok sa druge strane, nažalost, izbegavamo one koji nam govore istinu i koji nas ukoravaju. Da li je naš duhovni život u ruševinama ili se izgrađuje, na ovo pitanje mogu dati odgovor samo koji su o tome razmislili. Tu ne govorimo onima kojima se život izgrađuje, ako je tako, amen, tu govorimo onima kojima je život u ruševinama. Njima je potrebna pomoć. Takvi ne napreduju, ne donose plod, suvi su, jer je Bog dozvao sušu. Kako čitamo u 11. stihu 1. glave Ageja. Dozvao sušu, uskratio plod. I Bog vam time šalje upozorenje. I zašto Bog ne izliva Svetog Duha? Zato što vide da su nam prioriteti usmereni ka nečem drugom. Usmereni na količini vremena koju više izdvajamo za izgradnju našeg ličnog života, nego se izgradio našeg duhovnog. Bog izliva Svetog Duha samo onima kojima je Bog prioritet i fokus. Kako da ga izlije na one koji svoje vreme i energiju troše i ureći za svojim planovima, ambicijama, željama? Kako pomoći takvima? Takvi ljudi se ne zainteresovani za pomoć. Polako odlaze od Boga, svet ih privlači, a da toga nisu svesni. I Bog takvima želi privući pažnju, ne bi li se nešto promenilo. Ukoliko želite promene, kao što smo rekli prošli put, promenite prioritete. Reč prioritet znači kada nam je nešto važnije od drugog.
Meni su 10 godina van crkve prioriteti bili daleko od Boga. I mislite da sam ja u tih 10 godina proizveo jedan duhovni plod? Nisam. Zato što me ništa duhovno nije zanimalo. I čim sam se vratio iz crkve, prioriteti su se promenili. Naravno, ne preko noći, pošto izgradnja traje godinama i traje će do kraja života. Samo treba biti oprezan. Mnogima Bog nije prioritet i pored toga što svake nedelje dolaze u crkvu. Mi mislimo da su otpali samo oni koji ne dolaze u crkvu, mada ima i takvih među onima koji sede u crkvama. Judina poslanica o tome govori. Imate van crkve onima kojima Bog nije prioritet, a i u crkvi. Nadam se da nismo ni u jednoj od te dve grupe. I Bog vam želi privući pažnju, želi da vam priđe i kaže šta ne valja, želi da vam pomogne. Možda će koristiti nekoga da vam prenese poruku ili ukor. I ne ljutite se na takve, obično se naljutimo jer ne volimo kritike. I ne volimo čuti istinu o našem pravom stanju i preuzimanju odgovornosti. Sve i svi su krivi osim nas. To je jezik telesnih hrišćana. Oni tako razmišljaju, oni tako govore i oni tako krive sve i svakoga. I gledati ruševine našeg života i tuđeg nije lako. A započeti izgradnju još je teže. Vama kad neka vremenska neprilika sruši kuću, na primjer tornado ili zemljotres, vi kad gledate te ruševine, stvarno nije zgodno. I nije lako gledati te ruševine. Isto tako, ako svojom nepažnjom, ako dozvolimo ruševine u našem životu i u životima ljudi koji su nam bliski, gledati tako nešto zaista nije prijatno. I ljudi u takvim okolnostima i u takvom stanju, njima je potrebna pomoć. E sad, da li će je prihvatiti ili će je odbiti, to već ne zavisi od nas. Ako želite nekom pomoći u izgradnji, naravno i logično potreba vam materijal. A on je, kako smo prošli put rekli, njegova reč. I povratak njegove reči prvi je korak promjena. Tu ne mislim na povremeno i površno čitanje Biblije, već na poslušnost. Kako kaže Agej 1.12, poslušaše glas Gospoda svoga Boga. I koju to poruku Bog šalje poslušajima? Vidite, oni su načinili prvi korak, poslušaše glas Gospoda svog Boga. I koju to poruku Bog šalje poslušajima? Agej 1.13, ja sam sa vama. I ovo je jedno vrlo bitno ohrabrenje, jer je Bog svestan da ponekad i često gubimo osjećaj njegovog prisustva. Šta je sledeće, 14. stih? Gospod podstaknu duh namjesnika Jude, Zerubavela. Ova reč podstaknu je zanimljiva, to znači probuditi se, razbuditi ili otvoriti oči. I otvaraju vam se oči, vi jasnije vidite, poglede čistiji. I vidite kako korak po korak sve ide na bolje. Idemo dalje, isti stih. Pa oni dođuše pa počeše da grade dom. Vidite, oni nisu bili samo poslušni, oni su krenuli u praktično izvršavanje iste. Svi mi želimo biti poslušni Božjoj reči. Pa kada nam Bog kaže da nešto uradimo, onda se uspostavi da nismo tako mislili. Ja sam sa vama. I Bog je taj koji učestvuje u izgradnji zajedno sa vama. Neće vas poslati same, niste sami. Ko je lud prolaziti kroz ovaj život bez Boga? I on je taj koji obezbeđuje materijal. Duhovni život možemo izgraditi samo preko uputstava iz njegove reči. Sjetite se, barka je tako izgrađena i zato se i održala. On je arhitekta, mi smo izvođači radova. On daje planove i nacrte po kojima treba da gradimo. Vidite, možda bi na policama svakog građevinskog fakulteta trebala stajati po jedna Biblija. Samo što tu gradimo ljudske živote, a ne velelepna zdanja. I nije lako početi iz početka, nije lako započeti gradnju i krenuti iz početka, to smo već rekli. Kad vidite ruševine, sve to treba obnoviti, sve to treba izgraditi, a to nije lako. Nije lako graditi ruševine našeg života i nama bliskih ljudi. Gledati kako odlaze od Boga, gledati kako nisu što su nekada bili. To nije lako gledati. Zna biti obeshrabrujuće, sećati se kako je nekada bilo i u šta se sve pretvorilo. Ajde da vidimo nekoliko poređenja. Agej 2.3.
Ima li još koga među vama koji je video ovaj dom u njegovom nekadašnjem sjaju? A kako vam sada izgleda? Zar nije kao ništa u vašim očima? Ima li još koga među vama koji je video ovaj dom u njegovom nekadašnjem stanju, sjaju? Ja se sećam kako je bilo pre 30 godina. Imali smo sastanke skoro svaki dan. Nismo imali neko biblijsko znanje, ali smo imali prvu ljubav. Izlazili smo u grad skoro svako večer da svedočimo, organizovali smo svirke, organizovali smo evangelizaciju. Imali smo razrušenu zgradu, sedeli smo na podovima, ali smo imali srce za Gospoda. I tako je bilo nekada. A sada, nastavak stiha, kako vam sada izgleda? Zar nije kao ništa u vašim očima? Baš tako. Više od 50 tih ljudi više ni ne dolaze u crkvu. Agej 2, 15, 16. Sada dobro razmislite o tome šta je bilo pre nego što je jedan kamen položen na drugi u hramu Gospodnjem. Kakvi ste bili? Kada je neko dolazio do gomile žita po 20 merica, zaticao je samo 10. Kada je neko dolazio do kace svinom da zahvati 50 merica, zaticao je samo 20. Šta imamo mi u ovom stihu? Imamo dom Gospodnju, odnosno hram. Imamo hranu koja se prepolovila na pola. Šta vas na to asocira? Vidite, pogledajte današnje propovede. Propoveda se onome što smo toliko puta čuli. Informativno, mlako, konstatacije, bez objašnjenja i primjene. Većina toga je nerazumljiva, ljudi su zbunjeni, ne znaju više šta da veruju. Ljudi dolaze u crkvu gladni i odlaze iz crkve gladni. Zato što se kvalitet i količina duhovne hrane prepolovila, kao što kaže u stihu. Biblijska čvrsta hrana i čvrsta doktrina danas se sve teže nalazi. I nažalost, ljudi koji su duhovno gladni poješće sve. Ono što se danas servira u crkvama samo je privid toga da smo siti. Sve manje duhovno pismenih, podučenih propovednika. I većina njih bi trebalo da se povuče. To je ono što govori ovaj stih, nažalost. Kao što vidimo, poredimo kako je nekad bilo i kako je sad, kvalitet duhovne hrane i dobre čvrste doktrine se prepolovio. Zato i navodim ovo poređenje. Agej 2, 12, 13. Kada bi neko u skutu svoje odeće nosio osveštano meso, pa tim skutem dotaknuo hleb ili čorbu, vino ili maslinovo ulje ili drugu hranu, ne bi li to postalo sveto? Sveštenici odgovoriše, ne bi. Tada Agej reče, kada bi neko ko je postao nečist, zato što je dodirno mrtvaca, dotokao nešto od toga, da li bi to postalo nečisto? Sveštenici odgovoriše, da, postalo bi nečisto. Da se vratim samo na ovu reč, zato što je dodirno. I vidite, nečisto samo jednim dodirom. I dovoljno je samo jedan trenutak da se nešto pokvari. Rušiti je lakše nego izgrađivati. Lako je ne dolaziti u crkvu, lako je uleniti se, lako je otpasti, malo je teže izgrađivati, uložiti trud i žrtvu. I da vidimo još jedno poređenje. Agej 2, 6, 7. Ovako kaže Gospod nad vojskama, još malo i uzdrmaću nebesa i zemlju, more i kopno. Uzdrmaću sve narode, pa će svoje blago donositi ovamo i ja ću ovaj dom ispuniti slavom, kaže Gospod nad vojskama. Šesti stih, još malo i uzdrmaću. Mnogi smatraju da će to biti zadnja, ali ogromna šansa za probuđenje. Na neki način Bog će uzdrmati, da ne privuče pažnju. Kako će on to uraditi, zaista ne znam, samo se plaši njegovih metoda. I to će biti verovatno zadnja šansa ili zadnje delo Boga da nas
privuče i da se desi bilo kako probuđenje. Ali onima kojima privuče pažnju, oni će morati negde dolaziti. I zato izgrađujemo njegov dom, da bi primili te ljude. E sad, zašto ovo poređenje, zašto sam ja ovo naveo sve? Pa kad se prisjetimo kako je nekada bilo i u šta se pretvorilo, pitamo se šta ja kao pojedinac mogu promeniti i na šta mogu uticati. Gledajte ljude kako odlaze od Boga, da juče su bili s nama. I pitam se, šta ja tu mogu da kažem njima kada ih sretnem na ulici? Hoće li me poslušati? Godinama više nisu sa nama. Šta ja kao pojedinac više mogu da uradim? Hoću li uspeti? Šta još može da se promeni? Mislim, kad vi gledate kako je nekad bilo, kako je sad i kako se sve ruši, jednostavno se pitate šta još može da se uradi? To je nešto što nas obeshrabruje. Ne znamo više da li ćemo biti uspešni. Gledati naše roditelje, recimo našu decu, kako su lepo započeli, a sada su delimično ili potpuno izgubili interesovanje za Boga. I to nas slama i obeshrabruje, kao što sam rekao. I šta ja tu mogu promeniti? Dobra vest, možeš. Neka je sve takav kakav je, neka je hrišćanstvo takvo kakvo je, ali ti, svi mi možemo započeti izgradnju. Agej 2, 4, 5. Ali budi jak, Zorobabele, govori Gospod, budi jak, sina Jeho, Cadako, prvosvešteniče, budi jak, sav narode zemlje, govori Gospod. Prionite na posao, jer sam ja sa vama, govori Gospod, nad vojskama. Kada ste izašli iz Egipta, obećao sam vam da će moj duh ostati među vama. Zato se ne bojte. Prionite na posao. Nekad je bilo tako, sad je ovako. Mnogi se životi ruše i vi ste toga svedoci. I šta Bog kaže, budite obeshrabreni? Ne. To je stanje u kojoj nam Satana želi. Ako ne može da nas nazaduje, on će nas držati u mestu. S ciljem da smo nepomični i nepokretni. Dok sa druge strane, Bog kaže, prionite na posao. Psalm 127.1. Ako Bog kuću ne gradi, znamo ostatak. Je li tajna kako Bog gradi? Nije. Nije. Šta je rekao Noje? Ovako izgradi. Ista poruka i za nas. Ovako izgradite moj dom, crkvu i svoj duhovni život sledeći uputstva iz moje reči. Izgradio preko njegove reči. Šta to znači? Šta je bila Hristova prva poruka? Pokajanje. I ajde da porukom pokajanja započnemo izgradnju. Ajde da ostavimo sve što nas odvaja od Boga i da se vratimo njemu. Vidite, oni kojima je život urušen, prvo što treba da čuju iz njegove reči, to je pokajanje. Oni se moraju vratiti nazad. Vidite kako Božja reč može pomoći u nečijem životu i da se nečiji život izgradi, ali to moramo raditi preko Božje reči. Ne možemo preko lažne nauke, preko lažne doktrine, preko psihologije, to neće pomoći. Jedino Božja reč može da izgradi. Kao što sam rekao, kad započnemo gradnju, mi imamo temelj, to je Hrist, treba postaviti prvi red cigala i ajde da pokajanje bude taj prvi red. Drugi red cigala, idemo dalje, ajde da bude ljubav. Treći red, ajde da bude poslušnost Božje reči. Četvrti red, ajde da bude zajedništvo vernika. Vidite, ovako se izgrađuje preko njegove reči. Sve je to materijal. I ako vidite nekoga kome je život urušavan, mi ćete jedino preko njegove reči moći da mu pomognete da se izgradi. Nekom će biti potrebna poruka pokajanja, nekom ljubavi, ohrabrenje, ukora u zavisnosti od potreba. Svi su mi pozvani na izgradnju. Materijal je ovde, u toj knjizi. Ako je dobro poznajete, u zavisnosti od potreba, govorit ćete ljudima ono što treba da čuju i možda će se tako podići iz pepela. I ajde da završimo samo još jednom rečenicom i to je to za ovu temu. Agej 2.19. Ima li još žita u ambaru?
još ni vinova loza, ni smokva, ni nar, ni maslina nisu rodili. Ali, od danas ću vas blagosloviti. Blagoslovit će Bog i vaš lični život, ne brinite. I vaše školovanje, i vaše obrazovanje, i karijere, i posao, i dom. To su potrebne i neophodne stvari, ali privremene. I kao takve ne smije biti fokus i svrha našeg života. Blagoslovit će vas, ali krenite sa izgradnjom nečega što ima večnu vrednost. Vidite, vi ako čitate nastavak Ezru i Nehemiju, vi ćete vidjeti sa kakvim su se preprekama i nedaćama susretali Zorobabel i kompanija. Bilo je jako teško. I nama će biti jako teško izgraditi svoj lični život ukoliko je u ruševinama, a pogotovo će jako biti teško uticati na razrušene živote naših bližnjih. Zašto? Zato što su oni toliko zaglibili i jako će biti teško ih izvaditi iz tog pepela. Ali moramo pokušati, kao što sam rekao, znamo biti obeshrabreni, pitamo se šta možemo, ali Bog nas poziva na izgradnju. Njegova reč je materijal za izgradnju. Veliko ohrabrenje, ja sam sa vama. Ne idemo sami. Zorobabel i ostali su nam ostavili primjer da je ipak moguće izgraditi nešto. Zašto? Zato što su bili poslušni Božjoj reči. A Božja reč nam šalje poruku, krenite u izgradnju. Bog je sa vama. To je jako bitno ohrabrenje. Ne idemo sami, mada često mislimo da smo sami. Kako su oni uspeli da izgrade hram koji se održao, tako ćemo i mi uspeti ako sledimo ove primere, da izgradimo svoj lični život i što je najpotrebnije. Mi smo sigurni, mi smo u crkvi, ali ima ljudi koji više ne dolaze. Ima ljudi koji su započeli, ali primetite da sa njihovim životom nešto nije u redu, njima treba pomoć. Ako i mi ne pomognemo, neće niko. Uhvatit će ih svet, uhvatit će ih lažna doktrina, uhvatit će ih lažna nauka, uhvatit će ih psihologija i uništit će im život. I zato mi, iako nas je samo troje, iako smo samo pojedinci, iako se pitamo da li ćemo biti uspešni, ipak treba da poslušamo Božji poziv i da krenemo iz gradnje. Šta Bog kaže, ja sam sa vama. I hvala vam na strpljenju. Ovo je treći deo propovedi pod nazivom Ruševina. Ja se nadam da će nekome pomoći. Hvala na slušanju.